Ajde da pređemo na Evropsku uniju. A što se tiče Evropske unije, znate šta, to je jedan, da kažem, novi pokazatelj poslušnika predsednika država, vlada i tako dalje, koji povlađuju upravo ovakvim rečima jednog, ajde da kažem, bez ikakve uvrede, ali čovjek očito ima zdravstvenih problema i to je evidentno. Videli smo neki dan da je predsednika Zelenskog nazvao Putinom, da mu je rekao da treba da se odvoji na NATO samitu, da će se obratiti gospodin Putin i tako dalje. Ovo je jedan od novih gafova predsednika Sjedinjenih Američkih Država i svi oni koji su upućeni, ako uopšte vode računa o tome, svesni su da takvom čoveku nije mesto na čelu administracije.